žive. Ne mogu. Ja sam imao, ja na primjer uopšte nemam to iskustvo da ljudi koji su napravili novac gube taj novac. A, zašto? Pa zato školovan sam u Americi. Da, ali prosto radio sam posle, radio sam u industriji gde dolaze ljudi da se mi pobrinemo da ne izgube taj kapital. Pa sam ja, evo, jesi kupila kurs, jesi saslušala moj kurs? Ne. Naravno da nisi. Ali ja ne volim pare. Pa naravno da nisi. Hvala Bogu i to je to. Ništa radite bez. A onda se pitamo zašto imamo ove rizike, zašto. Ja sam gadljiva na lovu. Pa da, ma naravno, hvala Bogu. Koji svi Srbi koji nemaju, razumeš, to je najstarija priča. Ja ne volim ja lovu, zašto je nemaš? Aj to je tako. I to je, vidi, ba to je tako, to su samo izgovori, priče. Mnogo je lakše reći kad nečemu jesi ova grupa koju ja u stvari stremim. To je sve bez veze tamo, je li tako? Ne druže se, oni su bez veze. Da, gomila debila kralja. Ma ne bi se menjala pet minuta. Znaš šta je najsmešnija priča kad dođeš na Balkan? Što su svi siromašni ljudi, ubeđeni su bogati ljudi glupi. Da, ja kažem kralju, da, apsolutno, ja kažem samo kralju, nađi neko gledalo, pogledaj svoj IQ i vidi svoj novčanik i tu ti je odgovor. Jel stvarno nemaštine karakteristika oličenja inteligencije? Osnovna, moraš shvatiš nešto. Znači, mi kada smo, kada zapošljavaš ljude za vrhunske pozicije, za vrhunsku... Ne, ja ti govorim o prosečnom Srbiji. Ne, evo ja ti kažem, ja pričam o homo sapiensima, to je sve. Dobro. Zašto? Ono što se zove u poslu prediktor, znači ono što predviđa da li će neko da bude uspešan, na primjer, u finansijskoj industriji, je IQ. 40 i nešto posto, kada gledaš zašto su ljudi uspešni, aha, mama i tata mu bogati, ne, to nije, to je tek na trećem mjestu. Najveći ponder IQ, je li tako? Znači, IQ je broj jedan. Onda radne navike i onda treće da su ti mama i tata bogati. Znači, to ti je kada ređeš da viš ko će da bude bogat u društvu. Znači, mnogo je bitnije da imaš visok IQ nego da ti mama i tata budu... Nego da ćeš naslediti. Ima, na primjer, imaš u raznim, u svim društvima ima, na primjer. Ja se uvijek zezam sa tim nekim, rekao, koji su napravili pare na sumnjiv način, rekao, sve će ovaj tvoj debil... Sve će ovaj tvoj debil, misleći na sina, da pomnoži sa nulom. Zašto? Pa nemaš, genetski nemaš taj IQ. Znači, genetski nemaš taj intelekt koji će da sačuva taj kapital. I to je to. I to je surovo, ali je tako. Naprimjer, zašto na Vositu rade ljudi koji su nevjerojatno talentovani za matematiku? To slučajno. Pa nije, trebaju ti ljudi koji brzo razmišljaju, koji mogu da skontaju korijen iz čega. Ja sam malo iznenađena time da naši ljudi misle da je onaj koji je napravio pare glup. Jesam iznenađena, evo nije. Pa to glup, ne druže se ovakvi. To da li je nemoralan i da li mu zavidi što je drugo.